I pozdrav YouTuberi, samo je Vole HD, još jednom igramo na Android uređaju ko sam obećao. I ko što znate, u prošlom klipu smo ušli smo u klan. Samo malo. Super. I sad kako je to već bilo. Evo ovako smo mi se tu napravili, imali smo oko 20 minuta ili 15, ja se sjećam baš lijepo. Stavio sam ga da se edituje i nije se nešto edituje. To me baš zbunilo, ali sve o svemu pravimo novo. Ok. Kao što vidite. I evo kako smo počeli i sada. To se u prošlom klipu rekao sam, to ću staviti za sljedeći klip. Ali se nije cijelo nešto edituje kako treba. A nema veze. Opet ćemo. Znači, dajte mi to je sve lijepo. A sad ne znam ja, stavit ću do tu, ajde. Ne znam dok će mi to traje sve. Dobro. Već je desno dvije kolibice kao. Super. Ne, dobro. Ujte u klan. Znači je višak. Što drugo da kažem. To je tu nekoliko bomba. Ovdje to više neko stanje. A da, ostane. Bitno, nego je bitno. Znači to. Poklapa se s tim. A bomba. Ne. Ulišimo malo tako i sad na gore ću cepimo. Toliko. Jedan ko jedan. Još 5. Znači imat ću tu malo. Prazno ovoj strani. Ja bolje da sam... Aha. I da, YouTuberi, kao sam rekao, idem gledam neki u klan. Imam neki da li ima, znači nema. I sad ovo ćemo staviti malo ovako. Idemo kad bi počeli što bi puklo. Ne, moram ja imati bombu. Ili... Ovako to izgleda. I ovdje bomba staviti. Bolje oni dok ruši, oni će da puknu to i... A će skoro život. Ajmo tako i veze. Save. Ok je. I dobro, i sad čiver, evo ovako izgleda naša baza. A on imamo tu na tenka napadaju. Samo malo stavit ću, tako. Tako, ovo neko je. Super. Sad ovdje sam stvorio vojsku. Sad ću ima da napravim malo i ove struču. Evo one. Super. I ajmo napadnemo. Ne. Kako bi -1. Čovječe. I evo, gledajte YouTuberi.
I eto. Napali smo ih, pobedili smo. Samo malo, super, ima nekakav klan. Baš mi čudi zašto radi ovako, ali nema veze. Mi se razbiramo oko klipa, snimamo oko 5 i 50, oko 6 minuta ajde reći. Evo, napišli smo evo u klipu si na Filip, on se zove Filip i Fran u klipu su, dobro, nemam pojma o tom. Nek se oni sabiraju, ajmo napravimo jednu treću, malo. Drugi level. Super, ovo je prvi, nemam hiljada. Šta je, ti je Fran? Vidite YouTuberi kako je budala, kad je budala neko. Mislim stvarno, YouTuberi, nije mu to dobro na Frana, ali dobro, nema veze. I da se mi razbiramo klipu, pustite budale, nek se raspravljaju. I šta ćemo sad? No dobro, ajmo to na vas, ali neću ponovat. Nek se pravi oni, a mi da idemo kako 25 do 100 km, ne? Znači, ajmo oba pa da 6, bravo YouTuberi. Ako vam se sviđa Clash of Clans tutoriali, stavite like da znam da snimam još. Sljedeći klip ili ide na PC ili opet na Androidu, meni bolje si na Androidu bolje, jer lako se edituje klipovi, a i više traju. To je bolje za vas YouTuber da gledate više. Da viš kako se nisam sjetio. Koliko ti tu? Mnogo. I možemo je malo da a to je što. Ajmo ovako. Ajde tako. Da vidimo ovih. I to bi bilo to YouTuberi. Što se tiče ovog tutoriala, mislim da će lepo ispasti sad u editovanju, da nešto ne zeznem. I što je dobro rekao. Ako vam se sviđa video, lajkujte, šerujte i vidjet ću ako mogu Minecraft da snimam. A za nekih 10 minuta izlazi još jedan klip. To ću vidjeti, nešto ću skinuti. I mislim, pogledajte, šerujte ako hoćete. I vidimo u sljedećem klipu, poz!